deca retko mogu nekada da prepoznaju to cyber nasilje. Nekada prosto ne smatraju da je to nešto bitno, nešto važno, nekada to kao prenebegavaju ili smatraju da se ipak to dešava samo drugima, pa onda objavljuju različite sadržaje. S druge strane, kada prijave tu vrstu nasilja, mi sarađujemo sa policijskom upravom, pošto oni imaju odeljenje i imaju stručnjake koji mogu da provere ko vrši tu vrstu nasilja, na koji način i slično, i onda se njima obraćamo za pomoć, jer stvarno su nadležni i kompetentni za to. A što se škole tiče, mi radimo sa detetom koje trpi tu vrstu nasilja, zato što ta vrsta nasilja zavisi opet od toga u kom stepenu je izvršeno nasilje, kako je nasilje, da li je to neke uvrede ili je neki teži oblik nasilja. Sa detetom svakako mora da se radi, da mu se pruži podrška, jer da vrlo često deca tada dolaze u neke emotivne probleme, izbjegavaju društvo, sklanjaju se od društva, pate zbog toga, povlače se u sebe, dolazi do često pojave anksioznosti, a zavisi opet, kažemo, težine nasilja koje je na detetom izvršeno, može da dođe i od težih psihičkih problema i od teških psihičkih posledica. Tako da onda mora sa detetom baš puno da se radi, pažljivo da se radi, da bi dete moglo da prevaziđe datu situaciju koju pretrpe. Nadam da će neko iz ovog razgovora izvući neku pouku i možda rešiti da promeni nešto svojim navikama. Šta kažete na to da deca recimo dnevno provedu 6-7 sati u tom virtualnom svetu? Meni je žao te dece zbog toga što nekako žive neki drugi život, ne žive realni život, ne znaju koliko je to lepo kad se druže, ali kada se druže u realnom prostoru i vremenu, koliko je komunikacija tada bogatija, kvalitetnija, koliko možete da u pravom smislu upoznate nekog čoveka kada se s njim vidite oči u oči, koliko informacije možete da dobijete od te osobe koje žele ali koje ne žele da vam kažu. U virtualnom svetu je vrlo lako da vi sebe prikažete onako kako želite da vas drugi vide, a u realnom svetu kada razgovaramo možemo mnogo toga da saznamo iz verbalne, iz neverbalne komunikacije i ono što neko krije od nas, što je hteo da sakrije, mi možemo vrlo lako to da pročitamo i da dopunimo tu komunikaciju. Gube mnogo, gube draž druženja, draž saradnje, pa i na kraju krajeva i polju ljubavi, mnogo toga gube, zato što su emocionalni odnosi mnogo bogatiji kada smo češće zajedno, kada se češće družimo, viđemo, nego kada smo samo na društvenim mrežama. A s druge strane, društvene mreže mogu puno toga da nam pomogu u učenju, mogu puno toga da promene u našem ponašanju, ako ih koristimo opet na pravi način. Ako gledajući neke sadržaje izvučemo zaključke šta treba i šta ne treba da radimo, šta je dobro, a šta je loše po nas, jer možemo tamo da vidimo puno situacija gde se vidi kada uradite to i to, za vas su loše posledice, te, te i te. Znači, ako na pravi način gledamo te sadržaje, možemo da imamo baš mnogo koristi.